Ja komm, ist doch. Šta ti je rekao? Pa to je red u stvari, ja sam mislila. Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Anđela. I dobrodošli u naš novi video. Evo nas ponovo u prodavnici i ponovo imamo ekstremne izazove. Koje ste vi postavljali. Nova epizoda, nova sezona. Biraj. Sad ja prvo, pošto si ti prošli put. Možda je taj suđen. Vozi se u korpi. Sad ćeš ti da me voziš. Ajde. Zašto? Gde? Da, ja nam. Juju, radnicam se sranjem, zbog da se zbace posle prvog challenge-a. Strafa me. Isprobaj donji veš preko garderobe. Donji veš, čekaj da me gledam. Neki odgovarajući brus. Ajde, ovaj, imam ovakav. Donji veš. Pa donji veš znači sve i gornji. Ne. Donji veš je donji veš. Donji veš je donji ispod veš. Meni su donji veš i gaće. Da, meni su isto, ne znam. Vi normalni donji veš znači gaće i brus. Dobro. Da. Jeste čuli da neko kaže gornji veš? Da. Ne upam. Aj, googlaj. Donji veš znači... Ne znam, dobro, nebitno, ajde. Užas, Anđela. Užas! Okreni se ka njima. A? J'aime bien. Ouais. C'est ma taille. C'est ça. Kaže mi Anđela, evo je radnica ovdje, radnica je vidi i Anđela kaže, to je to, moja veličina uzit ću. Šta? Šta? Mislim da za nas trebao nešto. Šta? Šta je rečeno? Nisam kaže da je to nešto na mene. A? Nisam slušala, mislim da je rekao i sam kao tu knjiđa u tijek da se spredali. Ko je to rekao? Pa ova što mislim, ali da se zajedano. Mislim da se zajedano. Ako mi se ne sviđa meni. E, pa nema. Legni da spavaš u kodavnici. Imaš tamo klupu neku. Aj, na klupu, na klupu. I ja. A gdje je klupa? Skroz tamo leva negdje vidi vas. Daj. Da ga probam. De! Malo je neodoban. Treba mi još jedan. Lepo je. Šta ti je rekao? Laku noć. Šta je rekao? Leko laku noć. Au, je li dobro? Dobro. Ali nećemo ih. Čovjek se bukvalno sprda, ste ga vidjeli? A radnik? Da. Boli gul. Taj je bio pao, znači taj je moj. Da. Kreni da kiješ svuda po radnji. Može, mislim ja imam alergiju, tako da će ovo ekstra da mi padne. Mislim, sad mi se hvala Bogu ne kija, ali idemo da kijamo. L'allergie me tue. Smijete nešto suži. Jo, prati nekoga. Mene se uvijek provala. Stop, ajde. Ajde, koga? Krećemo, krećemo.
Ne pratiš? A? Koga hoćeš? Pa ovo kontrola što radi. Da ga pratim? Ajde. Pa ali vidiš da stoji. Ajde ovo stavi greškom 3 proizvoda u tuđu korpu. Našem ljudima ovako mo... Samo da budeš pri... atraktivna. Umaga, baš sam te isklasila. Strašno. I još mi se vidi. Hajde, opet, opet. Ovako odredio mi kao mene niste vidjeti. I ljudi. Ovi... A ne, pomešala sam vas. Ovi izazovi su gotovi. Nadamo se da su vam se dopali. Lajkujte ako hoćete još jedan deo. I naravno, comment sub. Ajmo vas, ćao!